Pozdravljaju se Nikola, gledajte drugu epizodu Raštima. Sa mnom je moj drug Uroš. Tu sam. On će u svakoj epizodu da bude tu. U ovoj epizodi će vam pokazati šta sve možemo da uradimo na ovoj mapi, Cargo. Ajmo. Mi ćemo Prva vam... stvar. Ajde, Dođi do mene. ajde, gdje si? A, tu si. Prva stvar. Ako skočite u vodu, odmah ćete umreti. Tako. I nemojte nikada skačete. Druga stvar. Otkrit ćemo vam kako možete da se popnete gore. Ovamo. Samo shift. Prvo ja idem. Ovo nije hak. Može da se popne, pošto neki nubovi ne znaju. Tu. Ej, slušaj, Ovako. čuti. Skoči. Čuti, ne vidite. Pošto neki nubovi ne znaju da se popnu na ovo, mi moramo da vam pokažemo. Eto, došli smo. Na ovu cepku kako da se popnete. Kao ovaj. Uzmete, skočite na ovu cepku. Skočite na ovu cepku. Onda idete ovdje, skočite. Pujebem ti, banovalo me. Evo nas nazad. Znači, banovalo nas jebem li ti. Banovalo nas je sa mape, pošto smo mnogo bili kilovati. Znači 0,1. Evo sada vidite. Evo ga, Uroš. Popne da bi prikazao celu mapu. Ej, ljudi, pogledajte ovo. Ovo je, s tim moraš da stojiš tu. I ništa ne radi. Ovo je bitka. I ako ga pogodim sa pištoljem ovako, to nije hak. Pa pogledajte, ako pogodim, sad ću da ga pogodim. U glavu. Stoj tu. Što to urade, čika Uki? Što to urade? Ajde, popni se to gore i da vidimo da li mogu. Kaži dragička. Šta je? Jebem li te. Ajde, popni se gore. Trči. I sad će da vidimo da li mogu da te pogodim. I popni se tu na kraj. Izvinite. Ajde, popni se. I nemoj da se mrdaš. Ajde, stoj tu, čučni. I sad će da vidimo. A posle to stopira snimanje. Onda se ja popnem. Opet. Čekaj, nemoj. O, yes! Ali nije. Stopira snimanje da se opet popnem, nisam mogu headshot. Ljudi, promenili smo plan. Sad ću ja da idem gore da me on upuca sa pištoljem. U headshot ili negde, bilo gde. Evo kako se penje. Idete sve ovako u steperice. Gde si ti? Moj način je prosti. Eno ga on. To je on. Gde si, bre? Ajmo. Skočite tu. Ajde. Shit! Ajde. Možda neću stanem živ. Brate, gde stojim? Ajde, penji se. Jebem ti. A ne mogu. Dok se ja ne popnem ovamo, ja ću da stopiram snimanje. Evo nas nazad, sad sam se popeo. Konačno. Onda idete ovdje. Tutorial. Evo, tu sam. Evo ga Uroš. Gde si, Uroše? Eto sam. Evo ga. Ubio me. Petak. Sad ćemo da skačemo u bazen od ozgo. Kraljina. Bomba! I kako me sad nisi ubio? Sa bombu! Ej, popni se gore. Popni se gore na cepku pa skačemo kao juče u bazen. A ti se penji. Pa da. Rekao. Jebem ti. Ajde.
Gde ti to skačeš? Pa evo, Tu skačeš! Cilj je da skočim u onaj... Izvini! Majmune! Teo sam da pritisnem tamo. Stopiram snimanje. Nemoj da me ubiješ. Stopiram snimanje sad. Pa dok se ti ne popneš, onda ništa. Evo nas nazad. Jedva smo se popeli ovde. Stalno neko padne ili... Gledajte, sada Cilj! E, onde, gde je sad pala bomba, tu trebamo da skočimo. 3, 4, pozor! Čekaj, 3, 4, pozor! Sad! Uuuu, jebem ti, pao sam! To će da bude kraj ove epizode. Vidimo se do treće epizode, do tad. Vidimo se, čao! Doviđenja. Evo nas nazad ljudi, pošto nisam završio epizodu. Otkrili smo jednu čudnu stvar. Vatromet. Treba vam ova brown bomba. Samo do kraj. Odete, gledate u sunce. I samo pritisnete i držite. I evo ga vatromet. A crvena neće da pukne. I vidimo se ljudi, ja sam Nikola, moj drug Uroš. Ćao. Ćao.